Dobro jutro, narode. Dobro došli u novi klipčić. Klipić. Navikli ste da budem glasan, ali ne mogu, tek sam se probudio. 15 do 7 po našem, znači 15 do 8 po grčkom. Evo, na carini u Solunu. Čekam da dođe špediter da mu dam papire. Pa dalji plan danas je da se ide u Seres na istovar, pa iz Seresa da se ide na utovar, imaću 600 i nešto kilometara. Stigla mi je lokacija sinoć, lokacija utovara, tako da ću imati da vozim i da vozim. Odoh da se malo umijem, da dođem sebi, umeđu vremenu će doći valjda i špediter da mu dam papire. Svi špediteri došli u 8 sati, samo moj u pola 10, konjina. Evo tu je parkirano. Ovo vam je Luka Temišvar. Uču mene Temišvar, ovaj te Saloniki. Solun. Nego sam u trenutak pogledao kamion, zamalo me zgazi, pa sam rekao Temišvar. Otkud Temišvar u Luka? Ja, sada je lepo vreme, pa da se malo kupamo. Vidi moreta! Imaju stepenice, se siđu. Da nisu zaledile, pa da se ne skokam ja u more sa sve telefonom. Šta mislite vi o tome? Da upadnem u more. Evo ga, more u decembru mjesecu. Toč. Beži more, još mi treba ta beda da upadem. Nije ladna voda, je. Sad sam baš pipao, nije ladna voda. Kome to moglo da se kupa? Samo da napolju nema neki 8-9 stepeni. 10 ima. Evo ovdje je. Ima da se umijemo, da se okupamo. Tuširanje i ostalo, uval, rokaju kamioni. Možda je zgazi. Vamo pristižu kontejneri sa tovarom, brodovima. Ne mogu idem tamo dalje. Dosta je i ovo. Evo ovdje ja sam prvi. Do mene neki Leskovčanin. Pa do njega Makedonac, pa do njega Grk. Inače ogreva sunce. Sija ko tepsija. Joj, pa vidimo se posle kad krenemo. Nadam se da će ovaj ludak brzo završiti ove papire. O Bože, ljudi! Dobih ja papire. Dođe ovaj slepac zadnji. Evo, sad je 6 minuta do 1 sat po našem. Po njihovom 6 minuta do 2 sata. Sačuvaj Bože, ja sam očekivao da ću do sad biti na istovar, možda istovareno. Ja tek krenuo. Tek izlazim sa Luke. Iz Luke. Jaj Bože. Idemo na kapiju. Kad ne gledaš u put, nego gledaš u nešto nebitno. Evo, dobio ove papire što treba dav na kapi za izlaz, da bi me pustili. Da se javim, pa nastavljamo dalje. Ovo je rođeni, da se trka, da se trčeš! Ne si pošao! Se guramo na kapiju, nikakav problem, samo reci. Guramo se na kapiju.
zezno, evo ga, je letio ispred mene. Joj, čekaj, opere malo šoferku, ništa se ne vidi, čovječ. Prljava, mas, nikak. Na polju, inače, 13 stepeni, ne znam, ne sam vam rekao. Šta je ovaj, čeka da prođe, ali neće kroz vodu. Nabio ono, labrnju. E, odjavi smo se. Inače, na carini bio sad pored mene jedan prijatelj iz Valjeva, pa tako da smo časkali, malo ubili vreme. Nama što smo se raspričali, dođe špediter i donese papire. Ajde, rekao da se razilazimo. Inače, kolege sam dao poklon za novu godinu, dao sam ovo što imam ja na šoferci, gdje stoji broj telefona, gdje možete da napišete broj telefona i zalepite na šoferu. Čisto kao znak pažnje. A zašto sam mu dao? Da bi nervirao drugog kolegu koji radi sa njim u firmi, a radio je nekad sa mnom. Ima da crkne, odmah će me zove, o, donesi meni jednu nalepnicu. Pozdrav za Miloša iz Tabanovića. Koji neće nikad dobiti tu nalepnicu. Naopako. Čekaj, ovo beše desno, jeste. Zaboravio sam kud treba da idem, kud treba da skrenem. Inače sam spavao do malo pre, pa sad gledam da dođem sebi malo, da se razbudim, da rasanim. Jaj, Bože. Opet ovaj drmljivi, ali loši put. Ja sam do ovdje, desno, uključite. Ne zeznu to preko pruge. Ne vidiš, možda ti ne iđe čira za čas. I onda će biti čira, oho, a onda post toga pop spira. Naopako. Sad. Ja sam išao. Navigacija vodi vamo kuda auta mogu. Ova, vode desno. Idem tamo negdje da se izokrećem. Neću desno, ali ja sam ovo išao. Pravo, levo. Jesno. Uvati crveno. Evo je sad dođe navigacija sebi. Kaže da idem pravo, ne vičeš da idem desno. Mrš! Prvo kažeš da pogrešim, pa se onda ispraviš. Kako ja poznaj se ispravim. Čudo su ove navigacije, majke. Nego srećom, sećam se kud sam išao ranije prema tom mestu. Jednom dva puta sam išao. Jezda je bilo davno, ali opet, kao što sam rekao, a foto pamćenje je čudo. Čudo neviđeno. Idemo. Inače, još uvijek sam u Solunu. Idemo jedan delić kroz Solun. Da se ne treba ovdje. Jeste, nadružen kemis. Jeste. Dobro je, dobro je. Tako da se ja ispričak sa kolegom, napravio sam zamku za drugog kolegu da se nervira. Miloš, jedan će se nervira, taj Miloš nekad je radio sa mnom, a tu je iz moga mesta. A šta ću kad volim, tako da podvaljujem kolegama da ih zezam. Ne mislim podvaljujem da ih zajebem, nego da se šalim sa njima. Šta ćeš, dođe nekad i moment kad podvale meni, znaš. Ali dobro, kako ja volim da se šalim sa drugima, tako isto moram da primam i šalu od drugih.
Ali napraviš da bude zanimljivo, znaš, imaš da se smeješ, da podvaljivaš. Naopak. Da, da. Što najgore, još uvek ne znam da li ću istovariti danas. Pa imam 650 km. Od istovara do utovara. Biće malo napeta situacija što se tiče i vožnje i što se tiče svega. Ako me ostave za sutra da istovaram, onda sutra ne mogu stići na utovar. Ostaće mi utovar za prekustra i to mi pomera sve za dan. Ako danas istovarim, ja sam onda kraj. Onda stižem ovaj sutra da tovarim, sad ne moram da stignem danas na utovar, mogu da stignem i sutra na utovar, ali stiću u ranije sate i samim tim ovaj dalje posle stižem sve i da natovarim i da ocarinim i da stignem čak i do Srbije, pa možda i na carinu u Srbiji. Ali ako ostane danas da ne istovarim, tu već se stvara problem. Tu već se pomeraju svi planovi za po jedan dan. Ali da ne mračim, da ne bi izazivao sudbinu. Idemo pa neka bude kako bude. Šta da mu radi? Bitno je da ima hrane, pića, a ostalo i cigara, a ostalo nek bude kako biti mora. Imam još 1700 metara do nekog skretanja. Malim šorcu i majici. O, Bože. A dobro, 15 stepeni, a nije baš za šorcu i majicu. Šorcu i majicu. Iskreno, jedva čekam da se vratim sa ture. Ja treba ovdje desno, nisam. Da se vratim sa ture, da počne taj mini odmor i praznovanje. Alkoholisanje. Sad čuvaj Bože, ko da se alkoholiča, ne znam koliko. Nekako, a treba da se vidim. Nisam se nadao da ću ići ove nedelje na put. I trebao je da mi dođe drugar iz Austrije da bude kod mene dva dana tu sa porodicom, da idemo malo i do Divčibara. Međutim, pomerili se planovi, ja sam morao na put. On je otišao, on je u Republici Srpskoj, tamo je u Bijeljini, pa ćemo vidjeti sad kad se vratim da se čujemo, da vidimo će li on dolaziti kod mene ili ću pak možda ja skočiti do Bijeljine da se vidimo ništa par sati. Vidjet ćemo kakvi će se planovi napraviti i šta će se na kraju desiti. Zato isto jedva čekam da se vratim. Da se vratim sa puta. A drugo, imam i kući nešto da radim. Počeo sam neku sobu da radim kući, kao da pravim nuklearno postrojenje, nikada završim. A zašto? Prvo, me majstori lagali stalno, a drugo, kad god imam vremena, ja radim sam.
Tako da sam radio što se tiče od zidanja, tu smo radili majstori ja, zidanje, pokrivanje. Pa sam na kraju ja, lagali me majstori, pa se izerviram, pa uradim struju ja. Pa kad je došlo malterisanje, nikako da ne mogu ja da uklopim vreme, pa mi je radio jedan majstor tu iz komšiluka. I on me lago nikako doći, aj na kraju je došao, uradio. E sad je ostalo da se radi unutra spušteni plafoni. I ovaj, rigipsne ploče i završni radovi, gletovanje, krečenje. E sad, radio bi ja te rigips ploče, samo da nije komplikovano, jer nisam nikad to radio. I najgore što ima da se uradi ovako, pa op da se obori. E to, op da se obori, to mi predstavlja problem. Ajde, ovako nije problem. Već tu treba majstor. A drugo, što se tiče moleraja, to najviše mrzim na svetu. Nije problem i da izletuje ploda. I šmirgla. Ne znam za vas, a ja se ježim. Šmirglu, ježim se kad žene uzmu torpio pa nokte. Što se ježim na tu torpio, ljudi moji, znači, i ko je izmislio. I šta ima da turpijaju, oseci i teraj dalje. Ne znam samo kako mogu i kako ih ne mrze da turpijaju. Sačuvaj Bože. Evo ja izađu iz grada, konačno tri trake. Tako da nastavljamo putovanje. A do odredišta 85 km. Kilometara. Evo. Eš, Kavala Seres, Edesa, Atina, pravo. Aha, Kidiki desno. A mi ćemo pravo. I onda dolazi odvajanje za Atinu desno, a mi ćemo opet pravo. Za Kavalu i Seres. I onda otprilike će se voziti neki 15 km i doći račvanje Kavala pravo, a Seres desno. A mi ćemo ići desno. Evo još nekih 1700 metara do Istovara. Tako da nas za 1700 metara očekuje istina da li ćemo danas istovariti ili pak sutra. A ja mislim ipak, nešto mi govori da ću danas uspjeti da istovarim. A valjalo. Baš bi valjalo. Jer da ostajem ovdje, nema ništa. Sve neke firme, fabrike, neki saloni, auta. Evo ovdje ima market, on je daleko. Mada generalno mi ne treba market online. Jednostavno, ne volim da sam u mestu, volim da sam u pokretu. Za neki 400 metara skretanje. Čekaj, to izgleda je ovdje, jeste. Ovdje skretanje levo. Evo i kad skrenem 400 metara. Ali naravno crveno. Mora crveno, a bude čapir. Dobro je, ima ovdje isto blizu neki market. Ovo je dobar market ovdje, ovaj s desne strane. Možda
jaka svetlost. Šta je ovdje? Neki kružni tok ima. E, firma dolazi ovdje sad sa neke leve strane. Sada imamo da li tu ulaze i kamioni ili samo putnički program. Srpski kamion jedan, kako je on dobio papire pre mene i otku on, kaj je on tovario? Joj, sad ću imati problem. Je došao posle mene, ja dobio papire pre mene. A nije realno, stvarno nije realno. I sad ovo možda će ide stovario, ali ja, teško. Kad je on tovario, čoveče? Nisam ušte imao predstavu o tome. E, sad čekamo, ima tri kamiona ispred mene, ali kao fabrika. Ladno, ja sam mislio da sam jedini, ali dobro, možda on ne vozi istu robu kao ja. Možda vozi neku drugu robu. I Srbije kamion. I video sam ga danas na carini kad je prošao. Kad je došao, i video sam kad je otišao, otišao je pre mene. Nisam znao da za istu firmu idemo. Nismo ni pričali bili. Bio je malo dalje parkiran od mene. Eto. Prijavio sam se ovdje na kapi. Sad ovdje da se parkiram. Da se konsultujem sa kolegom da vidim je li predao papire, kakva je procedura, šta ide, gdje ide. Da li ćemo moći da nas istovarimo? Mada, velika je firma, postoji mogućnost, javlja se kolega, postoji mogućnost da ću da nas istovariti. Trebalo bi da rade u svim smenama, otkud znam. Ko će ga znati? Se uparkira. Pa da vidimo šta ćemo dalje i kako ćemo dalje. Neko je nagazio liniju koju ne treba. Stao sam mnogo blizu kolege. Da se izmakne. Prešao u moje polje. Ne, ja sam stavio drugo polje, pored nas možda stane auto. Hoće li? A? Iz Odžaka ovo, a? Odakle voziš? A reci mi, se prijavljuje sad negde ili... Pa nisam ovo, ja sam samo sam stavio sigo poru, gdje na nam koje još treba. A, dobro. Važi, važi. Ja sam prvi sam ovdje. Pošto sam dao na prijavnici ovaj broj telefona i sad kolega mi reče, kaže, stiće ti poruka, evo njemu je stigla poruka, evo on upravo sad ode na rampu da istovara. Nismo sa istom robom i nismo iz istog mesta, zato nisam ni znao. Tako da sad čekamo tu poruku i vjerojatno ću istovariti čim ode kolega, pa se vidimo kasnije. I stigli smo na istovar, to jest stigao sam na istovar. Ne znam zašto uvijek pričam u množini, ali ajde. Prijavio se i sad čekam da mi stigne poruka sa brojem rampe na koju ću da idem.
kao što ste vidjeli, kolega je malo čas otišao na istovar, sad vjerovatno čekam da završi on, pa onda ja, međutim vidim sa ove strane ima neki 5-6 rampi slobodno, sad možda sa druge strane se istovara, čim nema kolege, znači on je sa neke druge strane. No, u novom vlogu nastavljamo novo putovanje odavde sa istovara do utovara, možda posle od utovara do granice, vidjet ćemo. U svakom slučaju, vi mi ostanite dobro, kao što uvek kažem, vedro, nasmejano, zadovoljno i srećno. Udarite like, subscribe, share i udarite zvonce. Dobro, zvonce manje više, ako hoćete, nećete, ali uvijek spominjem, dobro, sad neću da spominjem to da vas više gleda što se nije subscribe-ovalo nego što jeste. Ali nema veze, popravit će se i to stanje. Nek smo mi zdravi i nek je nama za koji dan ova godina. Danas je inače utorak, koji je danas datum, ne znam nija. Više pobrkao sam, samo da vidim na 27. Uuu, 27. Eto nama za 4 dana nove godine. Danas je 27. kad snimam, a vi ovo gledate 29. Pa dobro, znači sad kad gledate, za 2 dana je nova godina. Ha, dobro je, super. Ništa, vidimo se sutra.